Gost vesti je Bojan Vranić, profesor na Fakultetu političkih nauka u Beogradu. Dobar dan i dobrodošli. Evo i posle ovih izbora govorimo o neregularnostima uglavnom. Kako vam izgledaju ovi prizori ispred Republičke izborne komisije i potezi opozicije? Opozicija očigledno da nije baš najbolje doživjela to izborni rezultat. Sad, naravno, mislim da je rano da se sudi o izbornim neregularnostima. Ono što se može zasigurno reći jeste da ovi izbori definitivno nisu bili fair, da je vlast upotrebila značajno veće resurse nego što je to opoziciji ikada bilo na raspolaganju, da je dovela čak i neke glasače koji, iako imaju pravo glasa, možda nije baš korektno da učestvuju na lokalnim izborima. I opozicija je tu reagovala, pa pomalo čak i ishitreno. Moj lični stav je da ponekada je jutro pametnije od večeri, da nije trebalo da se izlazi sa onim ponoćnim saopštenjima, da se obećavaju protesti, da su morala da za masovne i učinkovite proteste, da su morala da se ispune najmanje dva uslova. Prvi je pravni, dakle da se nedvosmisleno pokaže da je zaista došlo do grubog kršenja izbornog prava, a to može da se uradi jedino kroz iscrpljivanje svih pravnih mehanizama, odnosno pravnih lekova. I drugi je politički, a taj politički je da sve opozicione partije, tu pre svega mislim na koaliciju NADA, okupljenu oko DSS-a i Pokreta za Kraljevinu Srbije, da oni se takođe priključe protestu. Tada bi taj protest zaista imao... Oni sada ima legitimitet, ali ovaj legitimitet bi bio dovoljno snažan da zaista zabrine Srpsku naprednu stranku. Da, ali mogli smo da čujemo eto i brojne kritike na račun opozicije tokom tog dana i uveče, da su mogli upravo tokom dana da reaguju kada su videli te brojne nepravilnosti. Ne mislite da je još nešto opozicija mogla da učini, ili da mislite da je ovo baš taj pravi pravni put kojim se može doći do dokazivanja da je došlo do krađe? Pravo da vam kažem, ja uopšte nisam siguran da je ovo pravni put. Sada mi tu imamo malo deluje kao da se ovde pravo pokazuje kao suštinski sporan pojam, odnosno da ne znamo baš šta je pravni put. Meni se čini da je pravni put da se žalite lokalnim izbornim komisijama, u ovom slučaju to bi bio GIK. Kada vas GIK odbije, onda se žalite sudu, i kada to iscrpite, onda možete da vidite šta ćete dalje da radite. Pritom, ja bih samo napomenuo da je izborno zakonodavstvo tako da ovo sve što ja govorim, to što nije tako sporo, znate, to su u pitanju desetine sati, to nije desetine dana. Dakle, to bi se sve vrlo, vrlo brzo bi GIK odlučio o tim odlukama i sud bi po hitnom postupku takođe odlučivao. Tako da mislim da je opoziciji ovde nedostajalo malo strpljenja ipak. Govorimo sve vreme o neregularnostima na beogradskim izborima, ali šta je sa republičkim izborima? Da li je i tu bilo jednako mnogo neregularnosti, a manje kontrole? Šta je sa tim? Opozicija traži poništavanje beogradskih za sada, jer kažu da za to imaju dovoljno dokaza. Što se tiče parlamentarnih izbora, prvo moram da kažem jednu stvar. Meni apsolutno nije jasno zašto je opozicija odlučila da ignoriše svoj rezultat na parlamentarnim izborima. Opozicija je ostvarila odličan rezultat na parlamentarnim izborima. Oni su uspeli da očuvaju sve glasove koji su opozicioni predsednički kandidati i kandidatkinje imali na prethodnim izborima. Kako stvari stoje, oni će imati oko 900.000 glasova, možda čak i malo više, na nešto većoj izlaznosti. Tako da to je prilično dobar rezultat. Meni je lično bilo iznenađenje da je Srpska napredna stranka uspela da dobije apsolutnu većinu. Ja sam očekivao da to bude nešto malo ispod 125, ali dobro, eto, tako je ispalo zbog ove visoke izlaznosti i ovog prelivanja oko SPS-a. Što se tiče neregularnosti, i tu smo zapali u jednu kakofoniju. Dakle, sa jedne strane vlast kaže, odnosno vladajuća pobednička stranka kaže, sve je bilo u redu, opozicija fokus stavlja na beogradske izbore, mi ni ne znamo u suštini šta se dešava. Evropska unija ne može da se dogovori da li su izbori bili ok, pa sa manje ih nepravilnosti, ili tu imamo teže političke prekršaje. I što se tiče republičkih izbora, deluje kao da je taj rezultat gotov, da je to prihvaćeno.
Evo, pomenuli ste reakciju međunarodnih institucija. Dakle, od domaćih posmatrača sve vreme čujemo da je bilo mnogo neregularnosti, da je to nezabeleženo do sada. A kako vam upravo zvuči ta, kako kažete, neodlučna reakcija međunarodnih posmatrača? Zašto je to tako? Što se tiče međunarodnih posmatrača, tu moramo napraviti razliku između onoga što je gospodin Bilčik rekao. Dakle, gospodin Bilčik kao izvestilac Evropskog parlamenta tu pokušava da balansira u skladu sa interesima izvršne vlasti u Briselu i tu imamo jednostavno situaciju u kojoj oni ne žele da, po svaku cenu žele da očuvaju stabilnost u Srbiji. Dakle, njima je jako važno da u Srbiji ne dođe ni do kakvog konflikta. Sa druge strane, Evropski parlament koji je večito kritičan prema Srbiji, ima dosta oštri stav. Međutim, Evropski parlament se sastoji od, i to je sada pitanje kako će na kraju izgledati, ako bude bilo nekakve rezolucije, recimo da se ide na rezoluciju, dakle, kako će ona izgledati, jer to je, znate, to su neke raznorodne grupe. Naprimjer, mi smo dva dana pred izbore mogli da čujemo da Srbija ugrožava prava bugarske manjine. To je došlo od nekoliko bugarskih poslanika u Evropskom parlamentu, tako da uvek tu ćete naći prosto takav Evropski parlament. Naći ćete brojne kritičare, ali i one koji podržavaju. Tako da u tom smislu tu je malo i do medija kada je u pitanju Evropski parlament, koga tačno tu oni stavljaju pod reflektor. A kako vam zvuče ove poruke Aleksandra Vučića i drugih čelnika Srpske napredne stranke da ako ne dođe, sad se opet vraćamo na beogradske izbore, pošto su oni ključna tema danas i juče. Dakle, ako ne dođe do koalicije sa strankom Branimira Nestorovića, koja je iznenađenje ovih izbora, onda se može ići na nove izbore. Šta to govori? Da li on na taj način već najavljuje da bi do toga moglo ipak doći? Da, pošto SNS jako dugo vlada, mi smo do sada, mislim da i ja i gledaoci imamo već onaj osjećaj, da tako kažem, 50 nijansi SNS-a. I sad ovdje se je desila jedna vrlo zanimljiva nijansa, a to je da SNS koji obično potencira na tome mi smo pobedili, mi ćemo voditi. To je sad u kojih beogradskih izvora, evo je gospodin Vučević, na primjer, predsjednik SNS-a, rekao, pa dobro, ako neće, ništa, mi idemo ponovo na izbore, mislimo da ćemo na tim izborima da prođemo još bolje, ali jako je čudno da oni u stvari, da SNS u stvari ne insistira na vlasti. Oni hoće da Aleksandar Šapić pružaju nedvosmislenu podršku Aleksandru Šapiću, što se iz kampanje nije baš videlo. Sada je ta podrška nedvosmislena, ali nemaju problem sa novim izborima, što do sada nismo imali priliku da vidimo. I evo za kraj, ukoliko opozicija ostane odlučna u svojim namjerama da, kako kažu, budu u skupštini, staroj skupštini i u prostorijama Republičke izborne komisije, kako se stvari mogu dalje razvijati? To je dosta nepredvidivo. Mi smo do sada imali barem dva slučaja štrajka glađu, kada je Tomislav Nikolić na kraju postio, Boško Obradović odustao jer je shvatio da od toga nema ništa. Tako da ne znam kako će se rešavati. Ono, meni je samo tu, ja se samo plašim sljedeće stvari. Da opozicija veruje da je ovo 96. i da je opozicija zaglavljena u 90. a da Aleksandra Vučića i SNS-a tamo nema, da su se oni pomerili s tih 90. I za večera su najavljeni protesti u 18 sati. Hvala vam mnogo na vremenu koje ste izdvojili za Al Jazeera. Hvala vam.